Mogućnosti i pruženja usluge porodičnog smeštaja odraslih i starijih korisnika naziv je obuke koja je namenjena stručnim radnicima Centara za socijalni rad. U Pirotu, koji je prvi grad u Srbiji u kome su održane obuke, prisustvovali su stručni radnici Centara za socijalni rad iz Pirota, Niša i Bele Palanke. Predavači su bile direktorka komore socijalne zaštite Sandra Perić i profesor fakulteta političkih nauka Miroslav Brkić. Cilj je unapređenje usluga socijalne zaštite, kaže sociolog Centra za socijalni rad u Pirotu Ivana Panić. Ako neko ima potrebu zdravstvenu, ima porodičnu krizu ili prosto nema porodičnu podršku, može da dobije, pogotovo stara lica kada su u pitanju, može da dobije ovu uslugu. Mi, na primjer, imamo 24 korisnika u 16 porodice koji su smešteni i negde, da kažemo, svaka zajednica koristi svoje resurse, a uvećano je korišćenje ovih resursa kod nas je upravo negde zbog toga što imamo velike liste čekanja za domski smeštaj i onda smo prosto našli mogućnost za da što prezadovoljimo neke osnovne potrebe korisnika. Svaki centar koristi resurse lokalne zajednice u pružanju usluga, a s obzirom da u Pirotu ne postoji dom za starije, ova usluga je od velike važnosti, posebno korisnicima. CIPA fondovi su veoma značajni iz razloga što su prevaskodno oni koji su orijentisani naravno na socijalnu zaštitu, zbog toga što u stvari negde početkom nekim projektom krene neka usluga, pokaže se da je dobra i znači posle toga bi negde krenulo i da kažemo finansiranje te usluge od strane ili ministarstva ili lokalne samouprave. Razvoj usluga nam je neophodan. U gradu Pirotu ima vrlo malo usluga i smatramo da pogotovo za stariju populaciju s obzirom na demografske tokove svi znamo kakvi su nam demografski za stariju populaciju iz dizajetnog značaja da imaju pre svega savjetodavno terapijske usluge koji će negde biti spojeni možda i sa nekim medicinskim uslugama i ostalo da bi se prosto ovaj, negde i smanjio pritisak na domove koji su u okruženju, da bi korisnik ostao u svom u porodičnom gnezdu, u okruženju u kome je celog života bio. Iz Centra za socijalni rad pozivaju zainteresovane građane koji žele da pruže uslugu porodičnog smeštaja starijima da se jave u ovu stanovu. Za ovu uslugu pružioci dobijaju novčanu nadoknadu. Prošle godine Centar za socijalni rad u Pirotu imao je 5094 korisnika. Starijih korisnika je 921, broj osoba na smeštaju u dom 124, a njih 13 čeka na smeštaj.